Najbolje da probate. I da ne sudite o knjizi po koricama. Isuse. Jel da je genijalno? Je. Yeah. Znači, nekada se desi bre nešto, dosadno je. Makar da dobijemo neki zadatak da nešto radimo. Joj, daj, nemoj sobrate. Ko smišlja te glupe zadatke? Nevjerovatno. Još ćemo jednom dobiti da ono moramo kuhat, pa poslije to neko proba. E pa ajde ti sad, nemoj da baksuziraš. Evo ga, možda je zadatak. Jesi morala zacoprat? Hoćeš da otvoriš ti, please? Sorry, ja sam se već otvorila, ajde ti, molim te. Bok. O, pa kak ste vi? Kak ste vi? Hvala. Uf, daj bre, zatvori ta vrata. Aj, ti otvori kuvertu. Znaš koliko je lepo videti lepo nasmejano muško lice. A pazi, a samo sam se umil. Ne pričam bre o tebi, nego o ovom poštaru. Joma, toliko nekako medan. Kaže da mene non-stop gleda u eksperimentu i da sam mu ja od svih naj-ok. Da sam mu ti najlonk. 2-0 za tebe, glupim forum od jutros, bravo. Ajmo, čitaš. Inače, rekao je da je veliki poštovalac svih mojih atributa. I predikata. Ajmo, čitaš, daj. Evo ti sad, kad si izbaksuzirao. Kaj, kuhanje? Da. Laž. Neće nam još neke namirnice dofura sad, valjda. E, pa ovi zgodni mali je donio neku kutiju u hodniku, to je sigurno to. Jel, nećemo morat radit na vrijeme? Morat ćemo. A dobro, ali ne više vrsta jela. Više vrsta jela. Pa kad ćemo i desert morat miksat? Da. Nemoj mene, da, ne. Sad mi reci da će još to neko doći kušat na kraju. Doći će da kušaju, tako piše. E, nek ide sve u pet. E, tačno toliko minuta imamo da počnemo. Inače kaj? Inače nećemo stići sve da završimo za 100 minuta što se od nas traži. Pa ćemo kaj? Dobiti produženje boravka od 5 dana. Slušaj, nemoj se ljutiš, ja tebe ne mogu da gledam ni 5 minuta duže. Ne mogu ni ja sebe. Pa to ti kažem, gde ova kutija, ajde brzo trči. Brzo, ajde! Pa kaj je ovo, kak da od ovog u 100 minuta napravimo neke finone, kuži? Izvini, 99 minuta. Znaš šta, ajde prvo da se dogovorimo šta ćemo da radimo i onda da počnemo da radimo, okej? Okay? Pa super ti je ideja, pa normalno da ćemo se dogovoriti kaj ćemo raditi. Aj ti, ne znam, aj ti sjeckaj po ovom korijenju i lišću i nek bude samo fancy šmensi. Što je manje na tanjuru, to je skuplje. Bravo, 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 bravo. Slušaj, važno je da bude na nekoj posteljini. Posteljici. I mora biti neka pjenica. Samo bez vlastitih izlučevina, please. Ajde, njajke, pazi da ti ove umjetne trepavice ne padaju po hrani, to nam je odmah u startu minus. Ma sreća naša, imaš tu kapicu da nam ne upadne neka tvoja dlaka s glave. E, aj njajke, 95 minuta imamo još. 96, molim te. Isu, ajde. Ajmo! Sad ga lomi. Ajmo sad, vadi to. Pa nije još gotovo, čoveče. Reci to vremenu, vremena mi stiče. Mislim, bolje da je sirovo servirano nego da uopće nije servirano. Pičku, ide u... Baši, tebi i sve. Mi ćemo da otrujemo čoveka. Ma dobro, otrovali bi ga ovak i onaki, da je pečeno. Nema veze, super je. Gle, to je glavno jelo i zove se nekak francuski. Champs-Élysées. Nije dobro. Ajmo neki francuski sportaš poznati. Karabatić! Ne zvuči može, Karabatiš! Karabatiš! Super. Ovo je neki Karabatić. Ima kako ti sve rešavaš. Šta bi ti bez mene? Ajde šta bi? E, njajke, ovo je predjelo. Pa šta je to? To je sve. Joj, dobar naziv, Još dodamo mir, pa kao sve mir. Da, a ovo su planete posipane zvijezdanom prašinom. Ma ko će da jede, bre, to? Ja neću. Mislim da će ovaj. Jo, desert nismo spremili! Nema veze, desert ću ja dok on probava ovo. Dobro, ajde ti mu otvori, ja ću da odem po kutiju za hitnu pomoć. Ma važi? Nema njemu pomoći, i ja ću otvorit, a ti otvori dekolte. Aha. Evo! Ajde ti da kažeš nešto pametno danas.
Evo ga. Prvo ćete kušati predjelo. Predjelo se zove Svemir i označava planete i zvijezde prekrivene zvjezdanom prašinom. Zvijezdana prašina su paprika, kare i šafran, a planete su... Su planete koje... Najbolje da probate. I da ne sudite o knjizi po koricama. Isuse. Jel da je genijalno? Je. E, a kad probate ove druge planete, te su još bolje, a da vam se ne ohladi glavno jelo. Glavno jelo. Možda da na glavno jelo i popite čašu vode sad da vam se okusi ne pomiješaju. Pa mislim da je bolje da se ukusi mešaju, pošto vode nema, a ovo je inače karabatiš, naše glavno jelo, servirano na posteljini sa penicom. Posteljici. To sam i rekla, to je francusko tradicionalno jelo spremljeno od namirnice iz Bakinog vrta. Mi smo vam poslali namirnice, ovdje ništa nije iz Bakinog vrta. Ajde, najbolje da to sad probate jer hladi se već. Da. I još, kad probate desert, svi okusi će vam se naglo zaokružiti. Ugodno ste me iznenadili svojim kulinarskim umijećem, maštovitošću, a najviše hrabrošću. Da. Hvala na divnom i ukusnom kušanju. Vanište. Sretno u eksperimentu. Hvala. Evo, ja ću vas ispratiti, samo izvolite. Prijatno i doviđenja. Evo, izvolite, samo tu desno. Evo, doviđenja. Ej, super si se setio ovo za desert, čovječe, bravo, osim ako nas ne bude tužio za davanje mita. Kako će me tužit za davanje mita kad je taj isti mito već primio? Tačno. Koliko si mu stavio u kovertu? Koliko sam našao pod sebe, 2x po 20 kuna. Si ti normalan, pa ti nisi normalan, pa on kad bude video koliko si mu stavio, on će čovjek da... Gotovo, sve je dokumentirano, on je već svoju ocjenu dao. Jao, legendice.